Gospodine Kuzmanoviću, dosta vremena već prošlo, uslovno dosta. Evo, ušli smo u avgust i još 15 dana, manje od 15 dana počinje prvenstvo. Rekao bih da se polako neke stvari izbistrile. Sutra imate utakmicu protiv Timoka. I ono što me interesuje, vidim već u nekoliko utakmica ekipa dobija neku svoju fizionomiju, pa ću vas konkretno pitati, da li ste već načisto s tim koji će 11 igrača, naravno uslovno ima tu i neke pratećih stvari, ali da li ste načisto što se ekipe tiče, mogućnosti igrača, pozicija? Pa dobro, sigurno da jasnija je slika o mogućnostima svakog igrača. Ja i kao i ranije što sam govorio, ne računam prvih 11, već prvih 15-16, tako da izostanak bilo koga od njih ne bi trebao da se oseti ulaskom nekog drugog igrača, tako da sigurno ako je odgovor na vaše pitanje, da, jasnije mi je mogućnosti igrača. Imamo još uvek dileme malo oko bonus igrača, tu još uvek nisam zadovoljan u potpunosti, tako da vidjet ćemo, još tu malo eksperimentišemo. Dobro, po pozicijama, skoro na svakom mestu imate alternative. Pa dobro, može se reći, mi tu imamo nekih 18-19 igrača u ovom trenutku, računamo i na ova 2-3 igrača koje treba da se vrate sa Islanda u četvrtom, petom kolu, tako da nismo hteli namerno da pravimo veliku ekipu sa puno igrača, tako da u suštini mislim da ćemo spremni dočekati prvenstvo. Za vama je pet utakmica, sve su dobijene, ne bih o rezultatu, ali o atmosferi koja je proizašla iz toga, naravno da. Vidimo i da je na treningu dobro. Timok će biti najozbiljniji rival. Kakve zahteve tu postavljati i koliko ćete baciti akcenat baš na ovoj utakmici da to bude takmičarski? Do sada smo ove utakmice se pokazali da je stvaramo dosta šansi, znači taj napadački deo, verovatno nas niko nije dovoljno pritisnuo da možda vidimo kakvi smo... Svi su se mahom branili. Jeste, u defenzivi, kakvi smo, pretpostavljam da Timok, s obzirom da je u višem rangu, da će nam pokazati i mogućnosti u tom segmentu igre. Nisam u potpunosti bio zadovoljan, bez obzira što su to protivnici koje smo mi lako dobili, ali mislim da tu ima prostora za unapređenje, jedan veliki prostor. Upravo to je moje poslednje pitanje. U ovih nepunih 15 dana bit će vremena za još neke korekcije i da se eventualno možda još negde vi sami da raščistite što se tiče mogućnosti nekih igrača. Vidim da tu i nema nekih koji su povređeni, što takođe može da poremeti vaš koncept. Pa sigurno, eto, tu je, kad govorimo o bonus igračima, Miloš Đorđević je povređen i verovatno će se uključiti u rad za nekoliko dana. Izgubio je mnogo vremena. U kakvom će stanju biti, vidjet ćemo, znači sve zavisi od njega. Nikola Nikolić je vuče neku povredu od ranije i izgleda da je nije zalečio na pravi način, tako da i on će biti, iako smo polagali dosta nade i u njega, tako da kažem, eto, iznenađenja su moguća i zato i pravimo ekipu od nekih 15 igrača, tako da mislim da će to biti ok. Atmosfera je dobra? Pa dobro, radi se, zahtevi su ti da se maksimalno ozbiljno svaki trening odradi. Ja sam tu izručit, sigurno da uvek dolazi do nekih malih opuštanja ponekada, ali to je valjda i normalno. Stvarno smo imali jedan težak period, s obzirom i na vremenske prilike, trenirali smo dva put dnevno i nije im bilo lako i mogu da ih pohvalim da su stvarno igrače stvarno to iznali na pravi način. Eto, kažem, ostalo je još nekoliko, cela jedna nedelja i dva, tri, četiri dana, tako da neki desetak dana počinje prvenstvo, tako da približava se, sigurno da pretpostavljam niko neće prvo kolo biti potpuno spreman i na vrhuncu svoje neke forme, tako da i mi očekujemo da već u prvih, ne znam, 3-4 kola možda dostignemo svoj neki maksimum.